Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Moje ime je Milan Đastupar i na početku gledamo vesti dana. Obeleženo 45 godina postojanja i rada Kulturnog centra Zrenjanin. Najponosniji sam na našu produkciju, proizvodnju ove tri zahvalnice što smo dodeli, Gradski hor, pevačka grupa i Milica Dosković. To je ono što je naša produkcija i proizvodnja. Predstavljen najskuplji kombajn. Novi salon keramike Jovanović u Novom Sadu. Vreme sutra promenljivo oblačno uz pljuskove i grmljavinu. Kulturni centar Zrenjanina obeležio je na svečan način 45 godina postojanja i rada. Obeležavanju ovog značajnog jubileja prisustvovao je veliki broj saradnika i poštovalaca rada ove ustanove na čelu sa gradonačelnikom grada Simom Salapurom. 27. maj 1978. godine stari Zrenjaninci upamtili su po osnivanju Doma omladine. 20 godina kasnije, 27. maja 1998. godine, Dom omladine postaje kulturni centar. Svih 45 godina kulturni centar ostaje sinonim grada Zrenjanina. Današnjem obeležavanju 45 godina od osnivanja rada Kulturnog centra prisustvovao je veliki broj saradnika, prijatelja i poštovalaca rada ove ustanove. Prisutni su mogli da pogledaju retrospektivu događaja i sam istorijat Kulturnog centra koji je bio prikazan na promofilmu ove ustanove. Najponosniji sam na našu produkciju, proizvodnju ove tri zahvalnice što smo dodeli, Gradski hor, pevačka grupa i Milica Dosković. To je ono što je naša produkcija i proizvodnja. A šta je ono što će Kulturni centar pružiti našim sugrađanima u narednom periodu? Pa svakako, čuli ste večeras da je Kulturni centar u ovih 5 godina organizovao i realizovao mnogo različitih programa. Prošle godine samo 800 i 130 hiljada posetilaca. Ono što hoćemo da obećamo da će narednih 5 godina biti sigurno da će najbolje raditi i da će najbolje rezultate postići u narednih 5 godina. Priznanje povodom obeležavanja 45 godina postojanja Kulturnog centra, pored dirigentkinje Gradskog dečijeg hora Senke Milisavljević, operske pevačice Milice Došković, gradonačelnika grada Sime Salapure, dobili su i direktor Lanca Persu Marketa Darko Bjeloglav i predstavnica ženske pevačke grupe Filigran Ljiljana Petrović. Mi smo pre tih nekih 5 godina prepoznali važnost podrške jednoj ovakvoj ustanovi kulture, a možemo reći istorije, i ponudili smo saradnju i podršku pre svega o nekim infrastrukturnim projektima. U nekom razgovoru sa direktorom došli smo do saznanja da im treba ta podrška. Naravno da smo to razumeli, shvatili na pravi način, napravili smo taj sporazum u saradnji i krenuli pre svega u podršku tih infrastrukturnih projekata da bi ovo danas izgledalo ovako. Našoj kompaniji to znači da možemo i da smo sposobni i spremni da odvojimo deo profita koji zarađujemo, da vratimo društvenoj zajednici, i mislim da će i ovom gradu, da kažem i ovoj zemlji, biti bolje ukoliko što više imamo takvih kompanija koje su spremne da uložu neke važne projekte u gradu. Koliko je vašoj pevačkoj grupi važna ova zahvalnica koju ste primili danas za 45. godišnjicu od osnivanja Kulturnog centra? Pa, iskreno, jako je važno. To je nešto za nas, vrhunac našeg rada. Mi smo ovde konkretno u Kulturnom centru 7 godina, radimo, samim tim rastemo, napredujemo. Danas smo u ograničenom broju zbog posla, žene rade, pa ne mogu da dođu. Inače, ja sam ponosna što smo deo ove priče, što smo, eto, dočekali jedan lep jubilej sa dragim ljudima, sa osobama koje, kao i mi, grade kulturu, sa ovom ustanovom koja predstavlja kulturu. Šta imate u narednom periodu da ponudite publici? Pa, mi u principu nastupamo na svim događajima u gradu gde nas pozovu. Konkretno, 21. juna imamo veče u Gradskoj bašti. To je nešto kao koncert naš. Pa, recimo, ići ćemo na festival Roda, pa, ne znam, idemo u Prijepolje na festival, pa u Sarajevo. Znači, gde god nas pozovu, mi odgovorimo tom izazovu koliko god to možemo.
Zajedničkom fotografijom svih zaposlenih i saradnika u Kulturnom centru na čelu sa direktorom i gradonačelnikom grada završena je svečanost povodom obeležavanja 45 godina postojanja Kulturnog centra. Najskuplji kombajn za paštrnak izložen je u prostoru 90. Međunarodnog poljoprivrednog sajma. Kome je namenjen, u koje se namene može sve koristiti i koje su njegove karakteristike, pogledajte u narednim minutima. Kombajn Rexor 6200 predstavljen je na sajmu. On se uglavnom koristi za repu, ali je prilagođen ovaj put za paštrnak. Prvi put iz kompanije Grime na Novosadskom sajmu i uopšte u Srbiji se pojavljuje kombajn Rexor 6200 koji je, ajde da kažemo, prevashodno inače namenjen za ubiranje šećerne repe, ali ova adaptacija i namenski dolazi za ubiranje paštrnaka, što je vrlo interesantno i kao takav ovaj proizvod je prošao na EU fondu, odnosno na IPARD-u, kao vadilica za paštrnak, odnosno za proizvodnju povrća. Tako da je praktično jedna univerzalna mašina sa jednom vrlo kratkom adaptacijom prelazi sa ubiranje paštrnaka i može naravno da radi repu, što je negde i bio konstruktivno prvo rešenje ove mašine. Grime, inače kao poznat proizvođač opreme i mašina u proizvodnji i uzgoju krompira, je već nekih 25 godina prisutan i u proizvodnji šećerne repe i ostalo korenastog uopšte povrća. Ovo je nešto što, kažem, prvi put se pojavljuje u Srbiji, bilo su do sad drugačiji nešto modeli nekog Maxtrona u Srbiji prisutni, ali Rexor je prvi koji je došao u Srbiju, tako da nam je izuzetno drago s te strane da možemo da predstavimo ovako jedan izuzetan proizvod i na Novosadskom sajmu i uopšte tržištu Srbije. Ovaj kombajn se može koristiti za različite poljoprivredne kulture. Ovo je jedan univerzalna mašina, kažem, za proizvodnju širokog spektra povrtarskih kultura. Sve ove današnje mašine su stvarno visoko sofisticirane i zahtevaju jednu specijalnu obuku koja naravno dolazi od strane naših obučenih i servisera i ljudi koji su obučeni za dalje obuku ljudi i za rukovanje i održavanje. Nije samo rukovanje, jako je bitno i taj segment održavanja ovakvih kompleksnih mašina. Ovo je jedna, kažem, mašina sa Mercedesovim motorom od 630 konjskih snaga, sa bunkerom od 30 metara kubnih, neke nosivosti oko 20 tona, što u nekom segmentu dvoosovinskih kombajna ovog tipa je, da kažemo, negde sa najvećim nosivosti, jer je Grime na svaki način pokušao da u stvari napravi materijale dovoljno kvalitetne, čvrste, a da smanji težinu samo kombajna, jer naravno težina kombajna je uslov da može da nosivost samog bunkera bude nešto veća. Tako da ovde možemo da predstavimo stvarno jedan veliki bunker za dvoosovinsku ovakvu mašinu. Naravno, postoji i tri osovine i sa većim bunkerom, ali ovo za neke naše potrebe je više nego zadovoljavajuće. Ovaj kombajn poručen je za poznatog kupca. Prošlogodišnja cena iznosi 670.000 evra bez PDV-a. Ukoliko bi se on ove godine poručio, bio bi znatno skuplji. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas proslavljaju praznik posvećen Vaznesenju Gospodnjem, u narodu poznatiji kao Spasovdan. Vaznesenje je prema hrišćanskom verovanju dan kada se Isus uzneo na nebo. Pošto je raspet na krsti sahranjen u grobnici, nakon tri dana Gospod naš Isus Hristos vaskrsnu iz mrtvih i javi se svojim učenicima, 11 svetih apostola. Sa njima je proveo 40 dana ovde na zemlji, poučavajući ih kako da šire njegovu veru i hrišćansko učenje. Kada prođe tih 40 dana, poveo ih je sve sa sobom na Maslinsku goru i rekao im je: "Tako je pisano, tako je trebalo biti, da Hristos postrada i da ustane iz mrtvih treći dan i da se propoveda pokajanje u ime njegovo i oproštenje grehova po svim narodima, počevši od Jerusalima, a vi ste svedoci svemu tome. Jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete krštavati Duhom Svetim nedugo posle ovih dana. I gle, ja ću poslati obećanje Oca svojega na vas, a vi sedite u gradu u Jerusalimu dok se ne obučite u silu sa visine." Ovim rečima on završi razgovor sa njima, blagosilja ih i poče da se uzdiže na nebo, a njih ostavi da sačekaju silazak Duha Svetoga. Apostoli su stajali i nemo gledali za njim, dok nije sasvim iščezao. U tom im se obratiše anđeli Boži sa rečima: "Što stojite i gledate?
Kako ste vidjeli da Gospod odlazi na nebo, tako će on opet doći da sudi živima i mrtvima i onda carstvu njegovom neće biti kraja. U znak sećanja na ovaj događaj, Srpska pravoslavna crkva slavi Spasovdan, to jest dan spasa našeg Gospoda Isusa Hrista. A gost emisije Dan jeste i Anica Garić, direktorka Narodne biblioteke Đure Jakšić iz Srpske Crnje. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, ja verujem da gledaoci već čim vas vide u ovom nekom periodu znaju šta je povod. 62. Liparske večeri, Đurini dan i Srpska Crnja ponovo okuplja. Tu je duh Đure Jakšića, da kažemo da Crnja dobija, znači, ponovo neki novi život upravo ovih dana. Jeste, Crnja je prosto renesansa u ovom narednom periodu, a vi ste mi upravo dali najlepši mogući kompliment, a to je da ako me ljudi vide i odmah ih asociram na Liparske večeri, pa za mene nema ništa lepše što je neko mogao da mi kaže, jer su Liparske večeri nešto za što mi Crnjani, da ne kažem živimo, ali se jako trudimo da ih negujemo. Program počinje od kad do kad? Program počinje 2. juna u petak, kao i obično. Sve počinje u rodnoj kući Đure Jakšića, otvaranjem izložbe slika sa prošlogodišnje likovne kolonije. Ove godine će izložbu slika otvoriti Danilo Vuksanović, slikar iz Novog Sada, koji je inače i selektor te likovne kolonije. Nakon toga je svečana akademija. U okviru svečane akademije je i uručenje književne nagrade Đura Jakšić. I onda se tu već sve zahuktava i narednih 7 dana trajemo, volimo se, susrećemo se, smejemo se i tako dalje. Kada pričamo o programu, kakav je program, šta je možda pretežno zastupljeno, šta je to što će možda da okarakteriše upravo ove 62. Liparske večeri? Pa ja verujem da vaši gledalci već znaju da smo mi neki pozorišni sladokusci, da vrlo negujemo taj pozorišni život što kod nas, što odlascima u pozorište, tako da je i ovoga puta veći deo programa posvećen upravo pozorištu, najveći je broj pozorišnih predstava, imamo i jedan kabare gde će se smenjivati poezija i muzika, jer bez poezije Liparske večeri naprosto ne mogu ni da se zamisle, jer Đura Jakšić je pre svega bio jedan od najvećih romantičarskih pesnika, zatim i slikar, ali je bio i dramski pisac i eto i u to ime zapravo i dodeljujemo tu književnu nagradu. Ja sve kad pričam upravo o toj književnoj nagradi, ona i ove godine se dodeljuje i ja verujem da se možda, ako ne, uskoro će se znati dobitnik. Tako je, književna nagrada je nešto mlađa od samih Liparskih, 38. put je uručujemo i dodeljujemo ove godine. Još uvek se ne zna dobitnik, ali već u ponedeljak žiri se sprema da saopšti dobitnika i evo ja sam nestrpljiva da čujem ko je to. Ali kad pričam upravo o ovako jednoj manifestaciji koja je na jednom, slobodno možemo reći, svetskom nivou, sigurno će vam doći i neki, da kažemo, značajniji gosti, a i manifestacija je podržana od, da kažemo, bitnih ljudi i bitnih ustanova. Tako je. Opština Nova Crnja je neko koje je najveća podrška Liparskim večerima i to moram da naglasim, ali odmah zatim je tu i pokrajinski sekretarijat za kulturu. Ove godine imamo obećanje sekretarke za kulturu Dragane Milošević da će prisustvovati Liparskim večerima i mi se nadamo da će gospodin Igor Mirović, predsjednik vlade, također moći da dođe. Izrazio je želju, pokazao interesovanje. Ukoliko ga obaveze ne budu sprečile, mi ga očekujemo i u tom slučaju će on i otvoriti ove 62. Liparske večeri. Oni, ako ne budu došli, ne znaju šta propuštaju. Ja isto to kažem i pokušala sam to da im objasnim, ali ja verujem da dok ljudi ne vide kako to izgleda, ne mogu ni da zamisle da u jednoj sredini, tako maloj kao što je Srpska Crnja, postoji nešto tako veliko kao što su Liparske večeri. Upravo to hoću da kažem, ta početna tačka, ta Đurina rodna kuća, to njegovo dvorište, ja verujem da ljudi više vole da budu tu nego na bilo kom drugom mestu, ali to što se oseti u tom dvorištu, u toj kući, ne može nije drugo da se oseti. Tako je, ne može da se oseti i ne može da se prenese rečima. To je ta atmosfera koja zaista mora, apsolutno mora da se doživi. Ja negde uvek onako razmišljam i tešim se i mislim da ako Đura Jakšić nekako može da nas vidi i da nas čuje,
Iskreno se nadam da je ponosan i da smo mu bar malo nadomestili te ljudske nepravde koju je trpeo dok je bio živ. I eto, jedan apel da poštujemo stvaraoce dok su među nama, da ih volimo i da ih cenimo dok su tu, a ne da ih se samo sećamo onda kada ih više ne bude. A ono što upotpunjuje sav ambijent jesu upravo i lipe, koje ja pretpostavljam da su tu negde pred cvetanje. Jesu. Ili su već počele da cvetaju, je li tako? Ne, one su pred cvetanje i čekaju nas. Čekaju, da. Ja verujem da se sve to nekako uklopi onda da daje onu posebnu draž. Tako je, tako je. Te lipe su inače sađene kada su počele liparske večeri. Prvu lipu u Srpskoj Crnji zasadio je Matija Bećković na prvim liparskim večerima. Tako da, eto ih, one žive i neguju sećanje zajedno s nama. Hoću samo još jedno da se vratim na pozorišne predstave, odnosno kabare ili pesničko večer ili kako god se već zvalo, upravo to što se održava u dvorištu rodne kuće Đure Jakšića, toga će biti i ove godine, ili tako? Naravno, ove godine imamo jedan novi kabare. Ja jedva čekam da čujem i poeziju i tu muziku. Učestvuju Milorad Damjanović, Dragana Mićalović, Nataša Radovanović, operska pevačica i sve to u klavirskoj pratnji. A drugo veče koje će biti u dvorištu rodne kuće Đure Jakšića je monodrama Gorice Popović i nakon toga su Neizbežni tamburaši uz koje onako slavimo poeziju, Đuru i sve što treba. I evo za skoro pa kraj ovog razgovora kažete nam šta radi biblioteka i vaš veseli karavan, gde putujete, šta radite? Putujemo, nedavno smo došli iz Toskane, obišli smo tu čarobnu Italiju, naravno pre toga smo bili u mnogo zemalja, obišli smo i Prag i Italija nam je sad već drugi put, s tim što smo pre toga išli u ovaj deo Venecije, a sada smo malo zašli do Toskane. Bili smo u Budimpešti, u Pragu, dva puta u Trebinju, Dubrovniku, Kotoru, Herceg Novom, a na jesen se, eto, Bože zdravlja, spremamo da idemo u Ohrid i da tamo onako jednu laganu, mirnu ekskurzicu bez mnogo trčanja, ne mogu da kažemo odradimo, ali da eto otputujemo i da se tamo što više družimo, u stvari da imamo što više vremena za druženje. I da uživate, je li tako? I da uživamo, naravno. Da ponovimo još jednu liparske večeri, od kad do kad, u kom terminu, i da pozovemo ljude dobre volje i ljubitelje upravo ovih dešavanja da dođu. Liparske večeri, znači od 2. do 8. juna, počinju sada u petak. Ja pozivam sve vaše gledaoce da nam se pridruže, da dođu, da osete taj Đurin duh, tu renesansnu atmosferu i da zajedno sa nama uživaju. Anice, hvala na ovom gostovanju, a mi se vidimo 2. juna upravo na otvaranju Liparskih večeri. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Gomex. Izašao je novi broj porodičnog magazina. Preuzmite svoj besplatan primerak u najbližem Gomex marketu i upoznajte se sa fantastičnim akcijama. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje.
Komex. 7 dana samo sveža hrana od 24. do 30. maja. Sveže pile grill, kilogram 279,99. Jabuka Granny Smith, kilogram 89,99. Vaš Komex. Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu. Atraktivni smerovi za sredinu u kojoj živimo. Poljoprivredni tehničar. Veterinarski tehničar. Tehničar hortikulture. Cvećar vrtlar. Rukovalac mehaničar poljoprivredne tehnike. Savremena oprema za teorijski i praktični deo nastave. Dobrodošli u srednju poljoprivrednu školu. 023-562-519 www.zrpoljoprivredna.edu.rs. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Rezana građa. Letve. Daske. Armatura i armaturne mreže. Šidel dimnjaci. Stiropor. Lepak za stiropor. Gips ploče. Lepak za pločice. Praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Alfa Plam gasni kotlovi predstavljaju idealno rešenje za grejanje vašeg doma. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Placni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023-732-345, 062-805-1444 ili 062-805-1001. Opekotine predstavljaju hipertermičke povrede koje najčešće nastaju pod dejstvom visoke temperature, električne struje, suve toplote, hemikalija, gasa, vrele tečnosti, zračenja. A šta je neophodno preduzeti kako bi se zaštitili od sunčevog zračenja, saznajemo od dr. Marije Tuškan. Oštećenja kože, odnosno opekotine, mogu nastati posredstvom raznih faktora, od kojih je najopasnije duže izlaganje UV zračenju koje potiče od sunca. Opekotine su veoma česte povrede. Opekotine zadobio skoro svaki čovek u toku svog života. Opekotine zavise od uzroka koji je izazvao opekotinu, od zdravlja, uzrasta osobe. Opekotine se delu u četiri stepena. Prvi stepen opekotina su opekotine od sunca. To je ono crvenilo koje se dobije na suncu, naročito prvih dana na moru. I to su jedine opekotine ako prođu u par sati koje nije neophodno da vidi plastični hirurg. Sve ostale opekotine bi trebalo da vidimo mi i da odlučimo kako će biti dalje lečenje. Zatim opekotine dublje nastaju raznim uzrocima, nastaju u stvari ili toplotnom energijom, zračenjem, strujnim udarom ili hemikalijama. Uzroci opekotine su najčešće izvor toplote kao što su grejna tela, pegla, špored, peć, zatim tečnosti tople, tečnosti slavine, tečnosti iz šerpe, kafa, zatim otvoreni plamen. Naprimer, zavisno od uzroka opekotine je obično i dubina. Plamen izaziva najdublje opekotine, a tečnost može da izazove površne. Šta je kod dece najčešće uzrok opekotina? Kod male dece najčešće su opekotine tečnostima, obično kafom ili čajem. Deca se igraju, drže u krilu i onda povuku stolnjak ili povuku neku šerpu i tako se najčešće polivaju kafom. To su obično opekotine drugog stepena, međutim kod dece su opekotine teže zbog uzrasta, teže se podnose, oni se teže previjaju, više tečnosti gube, tako da je kod dece najbolje pokušati izbeći opekotinske povrede. Ukoliko već dođe do opekotine, važno je prva pomoć kod kuće je izuzetno važna i od toga zavisi dalje prognoza i dubina opekotine. Ono što je veoma bitno da se prvo prekine kontakt sa vrelom tečnostima,
tečnošću, uređajem ili sa strujom, ukoliko je plamen, da se ugasi odeća. I ono što bi bilo jako bitno, da se pacijent kod kuće hladi, da se ne primenjuju razni melemi, jaja, ulja, mleko, kiselo mleko, pasta za zube, melemi, prvo zato što su nesterilni, time ćete uneti infekciju, a drugo, ako se opekotina hladi neposredno po zadobijanju opekotine, time se smanjuje dubina, zato što je koža već primila dosta toplotne energije i ako vi hladite, vi ćete tu energiju odvesti, tako da neće prodreti u dublje slojeve. Kod manjih opekotina preporučuje se hlađenje 20 do 30 minuta. Ukoliko su opekotine ekstenzivne, onda se može pacijent podhladiti, tako da se to svede na nekoliko minuta i onda ga treba utopliti i čim pre dovesti u zdravstvenu ustanovu. Pacijenti su obično nestrpljivi da vide lekara, pa to hlađenje preskoče. Ukoliko je povreda nastala neposredno pred prijem u urgentni centar ili našu bolnicu, bitno je da mi prvo hladimo pacijenta, isto tako 20-30 minuta, zatim uradimo dezinfekciju rane i potom previjanje. Previjanje ja onda ordiniram svakodnevno, svaki drugi dan, zavisno od procene, od uzrasta, od dubine opekotine. Nekada se mogu raditi kod izabranog lekara ili ih previjem ja. Ukoliko su opekotine dublje, ponekad indikovane su operacije koje i pacijenti ostaju u bolnici na lečenju. Pravilnim odabirom kreme, mleka za telo ili faktora za sunčanje smanjujemo riziko dejstva štetnih efekata sunčevog zračenja. Keramika Jovanović otvorila je novi salon keramike u Novom Sadu, koji po rečima direktora i vlasnika ove kompanije, Budimira Jovanovića, zadovoljava afinitete kupaca različite kupovne moći. Stanovnici Novog Sada i okolnih mesta od danas će moći da kupuju u još jednom novom salonu keramike Jovanović, koji se nalazi na putu Novi Sad-Zrenjanin pre skretanja za Kać. Novi salon prostire se na 600 kvadratnih metara i na ovoj površini predstavljeno je 56 ambijenata, među kojima ćete pronaći svoju inspiraciju za uređenje kupatila ili bilo koje druge prostorije kada je popločavanje u pitanju. Također, stručnjaci iz oblasti građevinske industrije moći će u salonu da pronađu pravo rešenje za svoje projekte u skladu sa savremenim stilovima uređenja enterijera i eksterijera. Sa ponosom mogu da kažem da otvaramo 15. salon keramike u okviru sistema Keramike Jovanović. Za nedelju dana bit će i 16. u Beogradu, o tome ćemo vas naknadno informisati. Ovo je salon koji nudi najbolji asortiman, ovde su najbolji svetskih brendovi prisutni, ali i značajni brendovi domaćih proizvođača. Ali ono što je karakteristika za naše salone, posebno za ove novijeg tipa, je da mi ne nudimo samo proizvode i robu, mi nudimo ceo koncept. Imamo arhitekte koje se bave projektovanjem kupatila, kuhinja i ostalih prostora gde se ugrađuje keramika i oprema za kupatilo, kao i laminati koje od skoro držimo u svom asortimanu, ali to su vrhunski laminati koji menjaju parkete. Tako da, kažem, ovde mogu da nađu svi oni koji žele nešto da rade u svojoj kući i oni koji su dubljeg džepa i oni koji su skromnih mogućnosti. Ovaj salon se nalazi na domak Novog Sada kod Kaća na putu Zrenjanin Novi Sad, dovoljno blizu i Zrenjaninu, i ono što želim da naglasim je da naši Zrenjaninci i ljudi iz našeg regiona sve ono što se ovde nalazi u asortimanu mogu naći u ogrevovim prodavnicama u Zrenjaninu. To neće tamo biti tako izloženo dok ne sagradimo novi prostor koji je planu takođe u ogrevu, ali sve ovo što se nalazi ovde mogu naći i u ogrevovim prodavnim prostorima. Asortiman proizvoda u novom salonu prati najnovije tržišne trendove kada su u pitanju dizajn i kvalitet, pa tako u ponudi možete pronaći velike formate pločica, kao što je format 260x120 cm, koji je apsolutni hit na svetskom tržištu. Imamo vrhunske brendove italijanskih proizvođača, nemačkih proizvođača, i kada su u pitanju armatura, odnosno slavine, i keramičke pločice i sanitarije. Tako da zaista imamo za svakoga po nešto, u zavisnosti od toga ko kakve ambicije ima i kakve mogućnosti ima za opremanje svoje kuće. U pitanju su hiljade i hiljade artikala i veoma je teško reći, pa aktuelne su imitacije drveta za podova, to je uvek aktuelno i
pločice na bazi, kako mi to kažemo, žargonski imitacija cementa, betona i tako. Znači neutralne varijante, ono, jarke boje nisu sada popularne kako je to nekada bio slučaj, više svedene varijante. Potrudili smo se da otvaranjem ovog salona prezentujemo najsavremenije trendove, kao i mogućnost kombinovanja različitih tekstura i dezena, poručuju iz ove kompanije. A što se tiče lokacije, izabrali smo je namenski jer je dobro pozicionirana i u blizini svim okolnim opštinama. Beograd je bio domaćin juniorskog prvenstva Srbije za džudiste. Nastupilo je oko 200 juniora i juniorki iz cele Srbije, a proleterovi džudisti su odradili dobro takmičenje i imali dva finala. Milan Bulaja je pokazao i dokazao odličnu formu i odbranio je zlato iz prethodne sezone. Dominantan je bio i rutinski došao do titule. Marko Milutin je odradio možda i najbolje takmičenje u svojoj karijeri i došao do finala. U samom finalnom meču nije mogao da dođe do pobede, ali je zaista pokazao da radi fantastičan džudo i da je u samom vrhu. Milica Radaković, iako kadetkinja, imala je odličan nastup. Plasirala se na peto mesto sa dve pobede i dva poraza. Ovim takmičenjem džudisti proletera su pokazali da su i dalje jedan od najboljih klubova u gradu Zrenjaninu. Gomex, shopping avantura. KFC 200 grama 199,99. Mleko UHT 1 litar 79,99. Capri Mix Box 399,99. Vaš Gomex. Tajne koje vreme plete. Otkrite skriveni svet u senkama Beograda. Krotitelji vremena. Miomir Petrović i vaša Laguna. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 24. do 30. maja. Sveže pile grill, kilogram 279,99. Jabuka Granny Smith, kilogram 89,99. Vaš Gomex. Sa duhovnom radošću obaveštavamo verni narod da će u nedelju 28. maja 2023. godine biti održano tradicionalno preslačenje moštiju Svetog Zosima Tumanskog. Od 8.30 sveta liturgija. U 10.30 preslačenje svetih moštiju i litija do isposnice. U 12. molitva za zdravlje i akatist. Nakon toga vernima će na blagoslov biti podeljeni delići stare odežde Svetog Zosima. Dobrodošli i uvek se u radosti susretali. Bratstvo manastira Tuman. Ćao, ja sam Jana i danas ću vas upoznati sa Visokom strukovnom školom ICE. Ovo je moja koleginica sa zdravstvene nege i ona najbolje zna u kojim zdravstvenim ustanovama imamo praks. A moj kolega sa fizioterapije, kao i moj kolega sa radiologije, najbolje znaju koje nam pogodnosti ICE nudi. A ja sam strukovni laborant i radujem se što ćemo postati kolege. Za više informacija posetite sajt. Vidimo se. Kažu, kod vas je sve ravno, a nama srce zaigre kad vidimo kakva je Vojvodina. Ravnica, puna žita, vrednih ljudi, pravih domaćina. Ravna pa se brzo stigne, od farme do prodavnice. Zato je sve kod nas uvek sveže, ravno 100% domaće. I ukusno, kao i sve iz Vojvodine. Prava mešavina ljubavi i duge tradicije. Industrija mesa Matijević. Iz Ravnice, ravno do vas. Hyundai je spakovao sve što vam je potrebno u kompletnu sajamsku ponudu. Cena, finansiranje i garancija od ukupno 7 godina za sve modele. Muzika.
Vreme sutra promenljivo oblačno, uz pljuskove i grmljavinu. Najviša dnevna temperatura oko 27 stepeni. U nastavku pratite dokumentarni i sportski program, potom serijski, a od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. A za sam kraj ovih vesti još jednom se podsjećamo onih najvažnijih. Obeleženo 45 godina postojanja i rada Kulturnog centra Zrenjanin. Najponosniji sam na našu produkciju, proizvodnju ove tri zahvalnice što smo dodeli, gradski hor, pevačka grupa i Milica Dosković, to je ono što je naša produkcija i proizvodnja. Predstavljen najskuplji kombajn. Novi salon keramike Jovanović u Novom Sadu. Vreme sutra promenljivo oblačno uz pljuskove i grmljavinu. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju informativne emisije Dan. Ostanite dalje uz naš program. Hvala na pažnji, prijatno.